Sine, majka cijele noći nije spavala, mnogo se brine, morate pitam nešto. Ili što si ti toliko smršao, a? Da nisi nešto bolestan, kaži majci. A nisam bolestan, majka, šta te bre, mnogo voliš da brineš. Nije nego jurim vamo tamo, ne stižem da jedem. Stalno neka jurnjava, ne idem u teretanu, malo se izduvo. Lažeš majku, svoju jedinu majku što te od malena, od kilo meso te gajila. Nemoj lažeš majku, kaži, ako si bolestan, kaži majci kome ćeš, ako majci nećeš. Vidi opet, ma nisam, a ti bolestan, nemoj mi prizivaš bolest sad neku, molim te. Or se onda drogiraš. Joj, ako se drogiraš, ja ću da te odrogiram. Govori, al šmrčeš travu, govori, sad ću te zadavim. Ja stvarno ne znam više šta ću s tobom da radim. Majke mi, ja ću počnem se drogiram zbog tebe. Ja ću da uzmem, da se razbolim od tebe, bre, više. Kažem ti nisam bolestan, ti jesi bolestan. Ja stvarno više ne znam šta da ti kažem. Kažem ti ne drogiram se, ti drogiraš se. Kažem ti idem u teretanu, ti nemoj da ideš tamo u teretanu, dobit ćeš neku strčku. Kažem ti, hoću da jedem sarmu, nemoj da jedeš, vidi koliki si. Ne jedem ništa, ti kažeš, vidi koliko si smršao. Pa stvarno više ne znam šta ću to malo radim. Smiri se, bre, što se nerviraš? Ajde, molim te, smiri mi se, sine, nemoj, molim te, vidi kosti i koža si i još se brineš. Pa ko te iznervirao za toliko? Ajde, lepo pričamo ko ljudi, bre. Pa šta ti misliš, sine, da meni do života uopšte? Pa ja sad kad bi pala, kad bi umrla, bre, ja bi propevala, mene bi svanulo, bre, sine. Pa izem ti ovaj život, šta ti ceo život se brineš za drugog, svi ti traže da se brineš za drugog, a nikad za sebe da se brineš. Ajde, molim te, bre, majka brine da li ćeš sutra da imaš neko da ti dođe, da ti doda lek, da ti da vodu kad padneš u krevet, da li će biti uopšte sposobna materijalno i fizički da te rani, bre. Ajde, molim te, smiri se, ljubi ga, majka, nemoj da se brini. Nego sam tela majka da te pita nešto. Jer se ti drogiraš? Majka, meni pao pritisak, ne vidim ništa ispred očiju i sve smuka mi i sve mi se nešto mu... Čekaj, bre, ili si bolestan ili se drogiraš? Kaži majci! Stani, bre, majka, sestro, šta je bilo? Ne znam, da li je šećer ili su trud. Majka, nije mi dobro, majka! Jedan dan joj ne daš čokoladu i on odmah se prenemaže. Ćuti tu, sine, jer si bolestan, jer se drogiraš, kaži majci da vas sve ne pobijem. Maj. Sestro! Juš, to je dosadno, to mora da bude u centru pažnje ceo život. Šta ćeš, bre, viš, ajde ustaje, dakle. Ustani, šta ti, evo ti, daj, idi donesi joj čokoladu ovu. Evo ti čokolada, više, pustite me, bre.